Aktuelni su upisi u srednju školu, tačnije odluke o tome koja će se srednja škola upisati, tu su i prijemni ispiti, no pre svega ono što treba uraditi jeste i doneti tu tešku odluku za nekog koji ima svega 15 godina. Dakle, šta je to čime se treba voditi, o čemu treba razmišljati, možda će nam pomoći i mišljenje psihologa Maje Gabrić-Stipić. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Evo, pravi način i prava osoba sa kojom je možda i potrebno razgovarati u osnovnoj školi ili ovako privatno jeste psiholog, dakle i na koji način treba i čime da se vodi naša profesionalna orijentacija? Jeste, pa ja bi na početku istakla značaj uopšte profesionalne orijentacije, odnosno izbora zanimanja, jer realno kada se pogleda, to je nešto što utiče na celokupan kasnije čovekov život. Jeste, kao što ste rekli, to je sada mlada osoba od 15 godina i može nam se učiniti nije to toliko bitno ili dobro, pa sad probaću, pa ću posle nešto drugo. Naravno, postoji prekvalifikacija, postoji, ako se predomisliš, neka druga opcija, međutim, dosta je to teško i treba biti realan da je u našoj državi još uvek dosta to teško i mogućnost prekvalifikacije to uvek i košta i novca i vremena i dodatnog truda, tako da je mnogo bolje uložiti energiju da se donese prava odluka nego posle ispravljati te greške. I kada se pogleda celokupan život čoveka, ja bih rekla da su to dve najvažnije stvari u životu, kog partnera ćemo odabrati za život i koju profesiju ćemo odabrati za život, jer je to nešto što toliko utiče na nas život da praktično jako može da zavisi od toga i koliko ćemo posle biti zdravi i mentalno zdravi i koliko ćemo biti srećni i uopšte zadovoljni u životu. Tako da zaista tome treba obratiti pažnju i mora se tu pozvati odgovornost roditelja, zato što jeste mlada osoba od 15 godina, najčešće nema još dovoljan uvid u to koliko je to zaista važno i koliko je sada presudno doneti dobru odluku. Tako da roditelj bi trebao biti neko ko će to podržati u smislu da se ide i u školu na tu profesionalnu orijentaciju ukoliko se ne bude zadovoljan do kraja time ili ne dobijemo konkretnu odluku, onda i dalje negde da se ode na savjetovanje, tako da to svakako bi preporučila da roditelji podrže. Što se tiče same te profesionalne orijentacije i samih ti 15 godina i izbora koje pravimo u životu, evo spomenuli ste taj izbor partnera koji se dešava mnogo, mnogo kasnije nakon izbora našeg zanimanja koje čini mi se onako vrlo, vrlo rano. Dakle, šta je ono čime bi jedan budući srednjoškolac trebao da se vodi? Naše obrazovanje je tako kako jeste, zaista opširno, dakle ono dobije jedno opšte znanje u odnosu na neke druge države. Pa čime treba onda da se vodi? Gde prepoznati svoj talenat, interesovanje? Da, znači ključna stvar upravo jesu ta interesovanja, od toga treba početi. Znači tu mlada osoba treba o tome da razmišlja, roditelji treba da pomognu u tome pričom o tome, a i stručna lica o tome šta je ono u čemu osoba najviše uživa, šta joj ide sa lakoćom, recimo koji predmete uči sa lakoćom, koje predmete jedva čeka da nešto pročita, za koje predmete se dešava da recimo i dodatno traži nešto na internetu ili čita neke dodatne knjige koje nisu samo nužne, propisane i obavezne, u kojim aktivnostima se dobro osjeća, znači da li su to više neke aktivnosti društvenog karaktera, komunikacija sa ljudima, rešavanje nekih problema i tako dalje, ili je to više neka tehnička strana, rad za kompjuterom, sastavljanje nekih predmeta, rastavljanje i tako dalje. Znači to su sve važne stvari. Čak roditelj treba da razmišlja i o tome kada je dete bilo još i mlađe, s čime je volelo najviše da se igra, šta mu je najduže zaokupljalo pažnju. Znači, to su sve neke smernice koje nas mogu voditi ka tome šta je ono što osobi leži i što mu dobro ide. Naravno, ono što je ključna stvar jeste želja te mlade osobe. Postoje mladi ljudi koji, iako imaju tek 15 godina, imaju dosta jasnu kristalnu sliku šta bi to bilo, možda ne znaju baš tačno koji bi to bio smer, ali onako dosta znaju šta bi voleli i tu bih obratila pažnju na to da roditelji treba da ispoštuju tu želju i treba da ukoliko smatraju da to možda nije dobro za mladu osobu, samo malo to da modifikuju. Ukoliko se dešava da roditelji vrše neki pritisak da mlada osoba promeni to interesovanje, da upiše neku školu jer roditelji kažu pa to će ti bolje sada biti za život i tako dalje. Znači tu može da dođe do tih poteškoća i može da dođe do toga da mlada osoba pusti roditelje, da praktično da oni odluše, da se povinuje njihovoj želji, ali da posle zbog toga bude nezadovoljna.
Evo, mi imamo taj slab odziv mladih ljudi na trogodišnje smerove, dakle, da, i na ta zanimanja, baš iz tog razloga što oni nemaju prilike da se negde upoznaju u slučaju da im eventualno roditelj ili neko bližnji nema neku privatnu radnju gde se bavi, da, eto, na primjer, stolarstvom ili nekim drugim zanatom. Šta se onda dešava? Dakle, ukoliko mi zaista ne možemo da primetimo da naše dete ima taj neki talenat ili neku, možda, eventualno, ili bi možda razvila neku ljubav prema tom, da, zanatu? Pa, znači, ono što je jako važno, se dobro informisati. Ja bih sad opet pozvala na odgovornost i roditelje i nastavnike u tom smislu da podstaknu decu da stvarno odu na ta otvorena vrata koje srednje škole organizuju. Sada srednje škole isto se veoma trude oko toga, znači i dolaze u osnovne škole da prezentuju svoje obrazovne profile, pa prave otvorena vrata gde mogu i deca i roditelji zajedno da odu i da se upoznaju i sa konkretno nastavnicima, sa zgradom, uopšte kako funkcioniše, sa njihovim kabinetima, sa nastavom i tako dalje. I mislim da je to jako dobro. Znači, onako u teoriji nešto kada vidimo samo da se nešto zove, ne znam, ekonomski tehničar ili metalostrugar, to nam ne mora mnogo značiti, ali kada odemo i to u praksi vidimo, to je opet već mnogo bolje i mislim da u to treba uložiti truda, da i deca i roditelji sa njima zajedno odu, jer će moći da vide neke nove stvari. Isto tako, raspitati se što više na internetu danas, naravno, i sve srednje škole imaju svoje web stranice, i često se desi da, recimo, dete ne zna da se pronađe ni u čemu i onda pronađemo baš neki smer koji roditelji nisu znali ni da postoji, jer jako se razvija i ta sfera srednjeg obrazovanja i danas postoje neki smerovi koji do pre 3-4 godine nisu postojali, a mogu biti, recimo, zanimljivi baš za neku grupu dece, tako da treba se o tome raspitati. Također postoje i sada i ovi smerovi koji praktično neke fabrike imaju interes da obrazuju baš tu struku, recimo baš kada su u pitanju trogodišnji ti stručni smerovi, da bi kasnije oni odmah mogli i da dobiju zaposlenje, znači, u njihovoj firmi, tako da je to nešto isto što je vrlo zanimljivo za one osobe koje ne žele dugo da uče, ne ide im taj neki klasični način učenja, nego žele što pre da dobiju zanat u rukama i da se, znači, osposobe za nešto. Tako da mislim da je informisanje najvažnije u ovom sada periodu, stvarno. Iako to roditeljima nekad deluje zamorno, kao jao, sada puno moramo o tome da razmišljamo, pa još i da idemo, pa da i da gledamo na internetu, ali to je sada nešto u šta treba uložiti energiju ova možda 2 meseca, a vredi za ceo život vašeg deteta. Uticaj filmova, uticaj televizije na odluku dece, uticaj društva u školi, moje drugarice će tamo, idem i ja. Koliko to može biti loše ili dobro? Pa ima tog uticaja vršnjačkog, ima, sa time sam se susretala kad smo radili profesionalnu orijentaciju, da obično se to dešava kod malo nesigurnije dece u socijalnom smislu, koji nekako praktično se plaše tog prelaska i plaše se toga da ja sad dođem u nov razred sa 30-oro nove dece, gde nikog možda ne poznajem, gde obično se deca plaše toga, svi će tamo nekog poznavati, stvorit će se neke grupice, ja ću ostati bez prijatelja, tu opet treba potražiti stručnu pomoć psihologa u školi ili pedagoga da se malo porazgovara o tome, jer zaista nije to tako. Znači, obično će dete svejedno nekoga poznavati ili isto drugi učenici neće poznavati možda samo jednu osobu ili dve i stvorit će se tu prilika za nova poznanstva, tako da treba pričati sa detetom da o tome ne treba da brine. Znači, treba ga praktično umiriti u tome da ne mora da donosi odluku zato što će tamo ići drugarica, zato što prosto će upoznati nove prijatelje i to će i tako biti u redu. To se, kažem, dešava kod te dece koja opet nemaju neku izraženu želju. Ako dete ima nešto što baš želi, on se neće povinovati tome da ide zbog prijatelja. Međutim, ako je nesiguran pa još uvek ne zna šta bi, onda se to zna dogoditi. To može da bude dobro za to dete ukoliko baš nema nikakav drugi izbor, ali ukoliko dete preko svoje volje ode u tu školu, a recimo, ne znam, u ekonomsku školu, a vrlo slabo mu ide matematika, informatika, to može zaista tom detetu da napravi više štete nego koristi. Kako je da roditelji isključe neko svoje mišljenje koje će
preneti na dete kada je vezan za tu odluku o upisu u srednju školu. Dakle, u smislu da evo iz porodice lekara dete po svakom slučaju mora biti ili lekar, iz porodice profesora, profesor. Da. Dakle, da jednostavno to neko mišljenje dobrog i šta to donosi dobro kada je u pitanju isključe i da dete donese odluku samo. Da, pa mislim da je tu najvažnije za roditelje da se nekako prisete kako su se oni osjećali u tim godinama, da li je njima prijalo da im njihovi roditelji na neki način kroje sudbinu, da im oni sugerišu hajde sad u ovu školu. Ukoliko je to njima prijalo i ukoliko se to njima činilo korisnim, onda će teško roditelji uspjeti da se odvoje od toga. Međutim, obično to nije ni njima prijalo. Ukoliko su prošli kroz takvo iskustvo da su roditelji sugerisali, da su nekako nagovarali ili čak primoravali, obično onda se roditelji mogu prisjetiti da ni njima u tim godinama to nije prijalo i da su se možda i tokom života često pokajali zato što su poslušali ili da im je to bio dodatni teret i tako dalje. I onda, ukoliko se toga prisete, verovatno neće želeti na svoju decu to da prenesu. Međutim, u takvim nekim specifičnim profesijama, kao što je recimo da neko ima neku zubarsku ordinaciju i tako dalje, pa bi nekako misli da je logično da to deca naslede, treba sa detetom otvoreno razgovarati. U tom smislu da mu se mogu predstaviti pozitivne strane toga, da recimo eto, ti ćeš imati možda neki siguran posao, a u nekom drugom smislu ne bi imao, moći ćeš možda zaraditi više jer tu imamo mi već tradiciju i tako dalje. Međutim, treba saslušati i one negativne strane ukoliko ih dete nudi. Ukoliko je dete nesigurno i nema neku posebnu svoju baš unutrašnju želju za nekim zanimanjem, to mu može delovati kao dobra opcija i može mu to se činiti dobro, tu bar imam sigurnost, uputit ću se na to i onda to nije loša opcija, zato što onda vremenom dete čak i ako se predomisli, u nekom momentu bit će to u redu, ali ako se ne predomisli, onda će imati neku sigurnost. Međutim, najveći je problem tu kod dece koja recimo imaju neku izričitu želju za nečim drugim, a roditelji forsiraju ovo, pa recimo neko želi baš izričito da bude umetnik, da bude, ne znam, psiholog, da bude lekar, a roditelji recimo su inženjeri, građevinarci i tako dalje i prosto žele da ga usmere na tu stranu, recimo arhitekte, pa imaju svoj biro, nekako imaju svoje klijente i žele na tu stranu da ga usmere. I onda ako je to jako velika želja, jako velika razlika između toga, između te dve profesije, to je onda zaista, po mom mišljenju, mnogo bolje da roditelji odustanu, da uvaže tu detetovu želju, nego da to nekako isforsiraju i da praktično onda kroz ceo život dete se osjeća loše, osjeća se nesnađeno, ali znate, onda se i roditelj osjeća loše jer je tu neka igriža savesti zašto smo forsirali nešto što vidimo da detetu ne ide. I naravno u tako nekim, da kažem, visokostručnim profesijama nije tu u pitanju samo srednja škola. Oni će upisati srednju školu, ali se tu nekako očekuje da se tu nastavi i taj fakultet koji je veoma zahtevan ukoliko ga dete ne voli. Upravo takvi fakulteti tipa medicine, građevine izuzetno su zahtevni za nekoga kome to ne leži, ko to ne voli, i tu se onda jako često dešava da deca, iako počnu, odustanu. Prosto nemaju dovoljno snage, kapaciteta, upornosti, jer znate, kada vam nešto teško i loše ide, onda zaista je jako teško da u tome istrajete i da ostanete dovoljno uporni. Tako da roditelji treba da misle na to da je to mač sa dve oštrice, jer iako uspeju da ubede decu da oni to ipak upišu, velika je verovatnoća da to možda neće završiti, da neće to isterati do kraja, pa će praktično ostati i bez neke konkretne profesije, a s druge strane velika je verovatnoća da će biti nezadovoljni kroz ceo život. Dakle, čime se onda voditi? Kažem, znači, na početku treba se voditi time šta su detetove želje i interesovanja, i ključno je da roditelj priča sa detetom, da mu bukvalno govori: meni se čini da tebi dobro ide ovo, da ti dobro ide ono, šta ti misliš o tome. Znači, ne treba zauzeti neku poziciju eksperta, ja sam sad tvoja mama, tata, ja te znam od malena, ja znam najbolje šta je dobro za tebe, nego kako se tebi čini, u kojim predmetima ti najviše uživaš, u kojim uopšte
sferama života ti najviše uživaš. Znači, kroz takve razgovore se može doći do toga, jer uvek, skoro uvek, znači, dete ipak ima nešto u sebi što voli, što želi, iako nam se čini da je, recimo, potpuno neodlučan, ali ima nešto što ga više privlači ili želi. Tako da otvorenim razgovorom najviše se to može postići. Ukoliko se dete osjeća nesigurno da sa svojim roditeljima priča o tome, onda će mu biti mnogo teže da donese tu odluku. Onda je dobro da popriča sa stručnjacima, jer, znate, deca nekada imaju neke specifične želje, ali vide da njihovi roditelji žive nekim potpuno drugačijim životom i pretpostavljaju da neće imati razumevanja za njegove želje. I onda se povlače u sebe i ne žele ni da razgovaraju o tome. I onda je dobra stvar da se porazgovara sa stručnjakom i da se to dete nekako ohrabri, da ukoliko je to stvarno ono što želi, da onda praktično i istraje. Da li je gimnazija jedna od opcija, to jest upis u gimnaziju jedna od opcija kod onih koji svakako žele da nastave kasnije svoje školovanje na fakultetu, pa još uvijek nisu odlučili šta će i kako će. I koja je prednost samih stručnih škola? Mi zaista u Subotici imamo veliki izbor. Jeste. U Subotici zaista imamo veliki izbor stručnih škola i moram stvarno da pohvalim da se one veoma trude i da stalno unapređuju svoje obrazovne profile. Ono što čujem jeste znači da ih unapređuju u tom smislu da upravo deca kada završe te stručne škole imaju što više tih životnih znanja u kojima stvarno sutra mogu da počnu da rade, da li u ambulanti, da li u banci, već zavisnosti od toga, da li u fabrici, jeli, da stvarno mogu da počnu da rade. I to je ono što je dobro. Kada radimo profesionalnu orijentaciju, uvek se trudimo nekako da ispitamo koji je kapacitet deteta i same porodice. Znači, tu se misli i na intelektualne kapacitete, ali čak i na finansijske kapacitete, jer upravo ukoliko porodica neće imati resursa da kasnije dalje dete studira, onda je vrlo loše da se upiše gimnazija, jer praktično sa gimnazijom posle toga, ukoliko ne idete dalje, vrlo su vam limitirane, znači, mogućnosti i praktično morate onda da odete još na neki dodatni kurs ili nešto da se dodatno osposobite da bi znali da radite nešto što može da donese zaposlenje. Tako da u tim slučajima preporučujemo stručne škole. Također u slučajima gde deca nisu, ajde da kažem onako najjednostavnije, nisu veoma sklona učenju, nemaju jako dobre radne navike, ne vole prosto toliko učenje, nisu toliko u tome istrajni. Tu isto više preporučujemo stručne škole iz prostog razloga što treba razumeti da gimnazija zaista traži jedno veliko angažovanje u smislu učenja, jer vi tamo dobijete puno stručnih predmeta i pogotovo u prve dve godine vi dobijete i iz prirodnih i iz društvenih oblasti mnogo stručnih predmeta u koje morate da ulažete energiju. I onda, recimo, deca kojima idu odlično jezici, ali se ne snalaze u prirodnim predmetima kao što su fizika, matematika, znaju dosta da se loše snađu i da imaju poteškoće, čak da idu na popravne i tako dalje iz tih predmeta koje im ne idu. Tako da, ukoliko dete ne ima te dobre kapacitete za učenje, onda isto preporučujemo bolje stručnu školu gde će se dete lakše pronaći u tome da ukoliko nešto volim, to je nešto opipljivo, nešto što već onako mogu da razumem šta je, zašto će da mi služi, pa ću lakše to nekako da naučim. Jer znate, u gimnaziji imate i sociologiju, filozofiju, logiku, latinski jezik, te neke predmete za koje zaista treba dete da bude motivisano i voljno da uči. Jer ukoliko nije, onda će samo misliti pa šta će ovo meni trebati u životu, ne mogu ja, teško je, neću, i onda tu kreće taj neki negativni krug i dete zna, znači, i loše da se osjeća i da ima loše ocene i da to sve nekako veoma negativno utiče i na porodicu, jer treba razumeti i roditelji treba da znaju da će to ne negativno uticati samo na dete, nego na celu porodicu. E sada, kad je gimnazija dobar izbor? Gimnazija je dobar izbor ukoliko i dete i roditelj jesu sigurni da će ići na fakultet, ukoliko imaju, kažem, i neke intelektualne, ali i materijalne uslove za to.
u tom slučaju i ukoliko je dete, znači, voli da uči, ukoliko je sklono učenju, ukoliko mu lako ide, ajde da kažem tako, učenje i nije mu problem da uči čak i ono što ga ne zanima, u tom momentu, znači, u tom slučaju je gimnazija dobra, ne samo zbog toga što će dati jedno šire obrazovanje, to stvarno stoji, nego i zbog toga što će dodatno da se izgrade radne navike, a što je jako važno za fakultet, jer znate, kada vi treba da učite nešto što vam se ne sviđa, što vam ne ide, što je dosta i teško, vi tu onda dobro sebe istrenirate i dete sebe dobro istrenira, čak često razvije i neke tehnike učenja koje mu pomažu i koje ćemo onda za fakultet jako dobro koristiti. Tako da to je neki razlog zašto je gimnazija dobra, jer je dobra priprema za fakultet zato što je samim tim što je teža u nekom smislu, jer ima puno tih predmeta koje su opšti i koji su deci dosta teški, znači samim tim dobro dete nauči da je potrebno odvojiti vreme. Znači ono što je razlika jeste što onda nekako deca moraju već da znaju da 2-3 sata dnevno mora da se uči da bi to mogla da se završi, a isto toliko će biti potrebno i na fakultetu. Tako da kažem, iz tog razloga te radne navike se nekako dobro postave i deci bude lakše na fakultetu. Što se tiče stručnih škola, prednosti? Što se tiče stručnih škola, prednosti su sama mogućnost zapošljavanja, znači nakon stručnih škola, i tu bi stavila to uvek u prvi plan u slučaju porodica u kojima je teža materijalna situacija, to bih zaista uvek stavila u prvi plan. I treba isto tako biti objektivan i reći da i nakon svake četvorogodišnje stručne škole dete praktično može da upiše bilo koji fakultet. To ranije nije bilo tako, znači prosto recimo ekonomija vas je upućivala na ekonomiju, a danas to nije tako, vi možete završiti srednju ekonomsku školu pa posle studirati medicinu, znači to, jel tako, dozvoljava naš obrazovni sistem. Jeste da će detetu naravno biti mnogo teže ukoliko napravi baš tako veliku razliku, ali i dalje je to moguće. Tako da stručne škole iz razloga zapošljavanja i iz razloga, znači, sticanja tih nekih veština, opet radnih veština i sposobnosti koje mogu da se onako gledaju da ih imamo za svaki slučaj. Jer recimo, ukoliko vi završite medicinsku školu, srednju medicinsku školu, vi imate veštine koje su dovoljne da vi budete medicinska sestra. I sad recimo, ukoliko želite da nastavite medicinu ili farmaciju ili nešto slično, ali se iz razno raznih životnih okolnosti dogodi da ipak ne uspete završiti taj fakultet, da se nešto poremeti u životu, nikad se to ne zna, vi opet imate za svaki slučaj tu neku srednju stručnu školu koja vam može omogućiti zaposlenje u bilo kom momentu u životu. Taj ekonomski moment kada je u pitanju, evo, i sajam obrazovanja koji je iza nas, vrlo je bitan roditeljima. Dakle, ekonomski moment u smislu kada završeš školu imaćeš odmah zaposlenje, dakle imaćeš neke svoje prihode. Kada se time vodimo i to stavimo u neku paralelu sa željama deteta, kako to izbalansirati? Da, tu je isto važno reći da nažalost u našoj državi, ali i generalno, mi i kao roditelji i kao stručnjaci ne možemo baš da pretpostavimo šta će zaista biti isplativo za 5 godina kada naše dete završi tu srednju školu, ili ne znam, za 8-9 godina kada završi fakultet. Promene u društvu su tako velike, znači generalno, da vi sada imate zanimanja recimo vezana za programiranje, računarstvo, web dizajn, za koje maltene još uvek ne postoji škola, ili tek postoji od pre neke, ne znam, 3-4 godine. Znači, pre 5 godina niko nije mogao ni da se obrazuje za te profesije, a one su sada postale toliko tražene i toliko plaćene da se ljudi mnogi prekvalifikuju ili same nauče neki kurs, recimo, za programiranje i tako dalje, i rade u tim profesijama, iako su možda nešto sasvim drugo završili. Time hoću da kažem da roditelji jeste, rade to iz najbolje namere, da žele da upute na nešto što im se čini profitabilnije, ali mislim da ne treba to da bude ključno iz razloga što ne možemo da predvidimo. Zaista mi ne možemo da predvidimo. Znate, u jednom momentu recimo je bilo to da ne mogu da se zaposle sa srednjom medicinskom školom, ima previše radnika, jeli, u medicini. Onda se dogodilo to da su mnogi izašli u inostranstvo, da je sada bukvalno potražnja za medicinskim sestrama, gerontodomaćicama i tim strukturama. Znači, tako da prosto to
ne možemo do kraja da predvidimo i ipak treba ti uzeti u obzir da će dete završiti to tek za 4, 5 ili 8, 9 godina i da će tada verovatno uopšte u našoj zemlji, znači, struktura biti drugačija. Isto tako, jeste, mnogi odlaze u inostranstvo, mnogi odlaze recimo iz Subotice u druge gradove i svaki grad je nekako priča za sebe, tako da prosto ne možemo ni svoje dete ograničavati na to šta je to sada nešto što se u Subotici traži ili što nam se čini da će se tražiti u Subotici, jer će dete možda napraviti neke drugačije izbore pa će otići u Beograd ili u inostranstvo gde postoje neki drugi izbori. Tako da mislim da tu roditelji ne treba toliko time da se opterećuju i da to stavljaju u prvi plan, jer mnogo je važnije to šta dete želi i šta će mu dobro ići, jer možete vi doneti odluku i čini vam se da je to sada baš dobro jer se s time lakše zarađuje, međutim ukoliko to detetu ne ide, on ili to neće završiti ili će pritom biti toliko nezadovoljan da i kada mu se ponudi takvo radno mesto, neće zadovoljiti na tom radnom mestu ili mu se neće dopasti. Jer, znate, može neko da radi nešto što mu se ne sviđa godinu, dve, ali ceo život vrlo teško i uvek nekako ljudi tu nađu onda neku liniju da skrenu više ka nečemu što im se dopada, tako da onda praktično takvi neki izbori nisu preporučljivi. Evo, mene još interesuje nešto vezano kada je u pitanju vaša struka za sam taj prelazni period. Dakle, evo, pored te male mature koja ih očekuje i nekako razilazak sa svojim starim drugarima i tog nekog mirnog utočišta koje su imali prethodnih 8 godina, sada ulaze u nešto sasvim novo. Tu su i ti ispiti, znači znanja koje ih također očekuju, pa upisi. Da li je to možda sve ovako malo nagomilano u ta 2-3 meseca i koliko je to za njih stresno? Da, pa jeste stresno, sigurno jeste stresno. Sada ta mala matura kao koncept je u redu, znači za nekako decu koja su imali kontinuitet, koji su se trudili kroz cijelo školovanje i to samo dođe kao neki završni čin gde ono što su oni već učili svih 8 godina samo treba da pokažu. Međutim, postoje deca koja su nekako, teže im ide učenje kroz cijelu školu, pa su malo tu nekako tražili uvek i liniju manjeg otpora da bi prešli te razrede i tako dalje. I sada, znači, za njih ta matura stvarno jeste stres. S druge strane, to ukombinovano, znači, sa time da treba da se napravi izbor zanimanja, sa time da isto tako se, nažalost, često dešava da deca imaju neke želje za koje nemaju dovoljan broj bodova i da ono što su ranije mama i tata govorili uči, treba će ti bodovi, ukoliko deca nisu ipak bila dovoljno uporna, nisu imali dobre ocene, ne pokažu dobar rezultat na maturi, zna se zaista često desiti da nemaju jednostavno dovoljan broj bodova, iako su baš nešto želeli da upišu i onda se tu suočavaju sa tim nekim ličnim porazom da eto, ja bih nešto želeo, ali ja to ne mogu, to je za mene nedostižno. Tako da to sve skupa jeste. Znači, tu neko odvajanje od tog društva jeste i neki emotivni moment i zaista se zna desiti da je recimo potreban deci razgovor sa stručnim licem, samo nekako malo da se fokusiraju sada na to učenje, jer toliko su oni preokupljeni i sad i tim haljinama i frizurama i tim razdvajanjem od drugara, sve to nekako je i lepo, ali i emotivno, da deca nekako, postoje neka deca recimo koja su emocionalno onako, da kažem, emocionalno nisu dovoljno zrela ili emocionalno su onako osetljiva i da njima, znači, to baš teško padne, pa prosto samo razmišljaju o tome da mi se sad rastajemo ili sad će biti matura, a ne mogu nikako da se fokusiraju, znači, na školu, da vi sada da morate što bolje da se pokažete na tom završnom, jel, na maloj maturi, da bi, eto, i ukoliko baš niste imali jako dobre ocene, da bi podigli sebi neku šansu. Tako da to je isto, ukoliko roditelji to primete, treba im dati podršku, ali treba i uputiti, recimo, u školi da porazgovaraju sa nekim, da li sa odeljenskim starešinom, da li sa pedagogom, psihologom, da se deca malo priberu. Sada uzimanje tih privatnih časova također je nešto zgusnut raspored generalno za decu koja imaju svega 15 godina, također je nešto što je vrlo aktuelno, ne samo sada ovih godina, nego zaista i nizom godina nazad. Dakle, zaista previše obaveza, kako ih raspodeliti i kada nam je pre svega i roditeljima, a i deci potrebna pomoć psihologa, to je stručnih lica. Da, pa sad, znači, što se tiče tih privatnih časova i tako dalje, tu svaki roditelj odlučuje šta
smatra da je najbolje za njegovo dete i za njihovu porodicu, ali ono što isto tako mislim da treba iskoristiti uvek i te resurse koje postoje u školi, a danas svaka škola ima obavezu da drži tu pripremnu nastavu i škole ih redovno i drže, i ti sami nastavnici, i mislim da ukoliko su roditelji zadovoljni tim nastavnicama koji su u osnovnoj školi, onda je mnogo bolje da podrže decu da idu tamo na pripremnu nastavu i samim tim razlogom što poznaju već tog nastavnika i lakše će im on preneti znanja, ako znači roditelji su zadovoljni, lakše će im on preneti znanja zato što ga već poznaju, a i lakše će dete u to nekom okruženju svojih drugara iz razreda i sam sebe nekako podstaći, jer kada oni idu zajedno na tu pripremnu nastavu, tu ima čak malo i tog takmičarskog duha i toga da vide, sad vidi njima dobro ide, daj da se ja malo potrudim da i meni bolje ide, tako da to nije loše, jer znam iz prakse da se često dešava da deca ne pohađaju tu pripremnu nastavu u školi koja se organizuje besplatno, a idu na privatne časove, tako da kažem opet, to je volja roditelja, ali smatram da je to u školi samo jako dobro okruženje za decu, jer tog nastavnika već poznaju, znaju svoje vršnjake i u toj atmosferi da mogu nekako bolji efekat da postignu. E sad, znači kada zatražiti tu pomoć od stručnjaka, jeste, što se tiče roditelja, uvek je apel da potraži se stručna pomoć ukoliko vide neke promene u raspoloženju deteta, znači ukoliko vide da dete baš recimo izuzetno tužno, da sve mu nekako teško pada, onda uvek treba znati da je dete preopterećeno, da zapravo ima u sebi sve te strahove i brige šta i kako će to ispasti, ali da ne zna samo s time da se nosi, i tu je potrebno potražiti pomoć. I ukoliko znači vidimo da je dete zaista, da svi ti razgovori oko toga šta tebe zanima, znači koje su dobre strane jedno, koje dobre strane drugog smera i tako dalje, da dete to sve nekako odbacuje, da kaže ali ništa me ne zanima, ali ništa to nije ono što ja želim, onda isto treba potražiti pomoć, jer onda znači naravno stručnjaci to treba da na malo dublji način prodube i da se ipak dođe do toga šta je ono što bi bilo nekako najbolje rešenje za to dete. I treba isto to razumeti da nekad zaista deca sa 15 godina neće uspeti da donesu odluku šta je to, i da u tom slučaju je to isto sasvim u redu, jer oni još i nakon te 4 godine imaju pravo da se tada i predomisle i odluče, i da nije to neki kraj sveta ukoliko se sada donese neka pogrešna odluka. Znači onda, ako je to slučaj, onda treba gledati šta je nekako, hajde da kažem, najmanje zlo, ili šta je neki najbolji kompromis. Ukoliko sada još ne znam šta ću, šta je onda najbolji kompromis da uradim, da upišem, a da mi to najmanje teško pada, a da mi daje neki prostor za to da i dalje razmišljam šta bi ja i kako bi dalje, i da daje neke mogućnosti izbora. Dakle, puno strpljenja i naravno i sa roditeljske strane, i sami mladi ljudi koji biraju svoje zanimanje. Pravi period je pred njima i ja se nadam da smo im ovim razgovorom pomogli. Hvala puno što ste bili moj gost.